Salaši u Vojvodini su mesta u kojima vreme stoji, a život teče, priča na Miroslav Kurjakov koji je svoje salašarsko poglavlje započeo kao dete, a u seoskom ambijentu bi voleo i da završi svoj životni vek. Ovo je moj izbor, ja sam rođen na salašu, mislim, rođen sam u porodilištu, ali samo jedan kratak deo života, to je dok sam se školovao, sam živeo, moji su imali kuću u selu i onda sam živeo, ali stalno sam bežao na salaš preko leta, preko raspusta i 80. godine sam se vratio nazad. Evo, ja sam već ponovo 43 godine na salašu, tako da to je moj život jednostavno, ja sam tako hteo. Mislim, ja ne bi mogao da živim u gradu, to je sigurno. Iako zbog nagle industrializacije rode sve ređe sleću u te krajeve, Miroslavljeva želja je da tim dugonogim pticama, selicama obezbedi povoljan ambijent za sletanje i boravak. Zato i ne čudi naziv Rodin salaš, kako je nazvao stogodišnje zdanje koje je izgradio još njegov deda. Nekada na salašu, kad je postojala plevara, ako znate šta je plevara, na plevari je gore, plevara je bila pokrivena slamom, na plevari je bilo rodino gnezdo i bile su rode. I onda mene su neki pitali zašto ja nisam dao ime salašu po mom prezimenu ili tako, neki stereotip, ili sam rekao pa rode, šta ima. I on sam napravio rodino gnezdo, ali evo, nažalost, nisu se nasadile, što bi rekli, da dođu i odu. Miroslav se prilikom adaptacije prostora trudio da ne naruši njegovu autentičnost. Bila mu je želja da posetiocima prenese duh nekadašnjeg vremena. Ja se sećam kao dete, pošto sam dovoljno mator, izgledao je tako što nije bilo struje na salašu, što je moj otac, pored poljoprivrede, i konje smo imali i krave, imao je i ovce, i bilo je, iz bunara se vadila voda, bilo je vrlo teško i naporno. Moja mati je pravila ovčiji somborski sir, ako znate o čemu pričam, ona je iz Kačice i nosila ono i sada ga prodaje. Tako da nisu baš bila laka vremena, teška su bila, pa mi seljaci su uvijek teško živjeli. Navikao je Miroslav na težak život od rane mladosti, nikada nije bežao od fizičkog rada, a najmilije su mu zore koje je dočekivao uz pesmu Petlova. Ja se budim bez alarma rano ujutru i, što bi rekli, a ležem s kokoškama i ustajem s kokoškama. I s prvim Petlovima se zapravo. Pa da, tako je. Da, mada mi ne smetaju da kad ujutru rano kukuriču, oni već počnu u 3:30, 4 da kukuriču, ali meni je to opuštajuće. Ovaj umetnik u duši koji svaki slobodan trenutak koristi kako bi se družio sa kičicom i bojama, nije želeo da komercijalizuje svoj salaš, te je vešto izbegao brojne sadržaje koji su u ponudi na drugim mestima po Vojvodini. Profil gostiju sad koji dolazi kod mene, mada je to kako je korona krenula, to je katastrofa, mislim, ja ne funkcionišem. Mislim, imam gostiju na Kašikicu, stranci mi više ne dolaze. Nešto sam imao malo iz Beograda gostiju. Uglavnom, ja nisam komercijalni ugostitelj seoskog turizma. Ja sam neka druga priča. Ne zameram, postoje neki poznati salaši koji imaju neku drugu priču, ali kod mene je mir, tišina i dobra hrana. Miroslav s ponosom ističe da je vešt u kuhinji i da svoju ugostiteljsku ponudu bazira upravo na vrhunski pripremljenoj hrani. Uspeo je da pronikne u tajne tradicionalnih, ali i lovačkih specijaliteta. Ja jesam prvo gastronom, ja prvo volim da jedem, a onda sam i kulinar. Mislim da je to vezano jedno sa drugim. Da, imao sam sreće nekih sretnih godina, pa sam putao malo po Evropi. Znate, pametni ljudi kad putuju negde pričaju šta su vidjeli, a oni drugi šta su jeli i pili, ja spadam u te druge. Ja sam išao samo po dobrim vinskim podrumima i najboljim restoranima. Kad me pitaju gosti šta bi da im spremam, ja uvek preferiram prvo vojvođansku kuhinju. Što bi rekli, supe sosa mesa, otprilike tako.
Tako da, sad ako oni imaju neke ideje, nikakvih problema nema, jedino što mi treba ponekad malo više vremena da mogu da nabavim sve. Inače sve sveže nabavljam. Nemam ništa podgrejano i nemam ništa odmrznuto. Iako je podnosio zahteve, Miroslavu nisu odobravana podsticajna sredstva države za unapređenje seoskog turizma. Smatra da seoski turizam ima perspektivu, ali bez finansijske injekcije ta priča je neodrživa, pre svega zbog nebrige države. Ova država nije ulagala strateški u poljoprivredu. Poljoprivreda je inače ekonomski neisplativa, ali zato postoje neke druge grane privrede iz koje može to da se pomogne, subvencioniše. Proizvodnja mleka, strateški proizvod, hrane, pa Vojvodina 2 miliona hektara, mislim, o čemu mi pričamo. Koji Holandija, je li tako? Gde smo mi sad tu? Trebalo je davno ulagati u sisteme za navodnjavanje, u edukaciju samih seljaka, ali to je šta ta deca tih starih seljaka koji su propali, oni neće ni da idu na njivu. Nerado se seća i perioda embarga i hiperinflacije, kada je zbog loše poslovne klime morao da ugasi dobro uhodanu proizvodnju lekovitog i začinskog bilja, pre svega mente, kamilice, majorana i rena. Kako nam je rekao, nakon poslovnog kraha, svu zemlju je izdao u arendu i nikada se više ne bi posvetio toj poljoprivrednoj grani. Ali ovaj 66-godišnji domaćin i iz poraza izvlači pouke i prisjeća se samo lepih stvari. Kad sam bio mlad, stalno bio da ja postignem što više, da što više mogu da uzmem, da zaradim i to. A onda jednog momenta kad je došao neki krah, onda sam shvatio da je najlepše kad se uživa u nematerijalnim stvarima. E onda sam ja u stvari pronašao sebe. Domaćin će svaki znati, dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, Savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.